izrazili smo želju i nadu da kroz taj inicijalni komitet naše zemlje zajednički kandidujemo za domaćinstvo Evropskog prvenstva u fudbalu 2028. i Svetskog prvenstva u fudbalu 2030. godine. Pomalo šokantna najava zbog toga što fudbalski savezi ove četiri zemlje do sada nemaju baš previše iskustva sa takvim stvarima. Poslednje takmičenje koje je organizovano na ovim prostorima bilo je Evropsko prvenstvo 76. u Beogradu. Rumunija će doduše biti domaćin tri utakmice tokom Euro 2020, pa ćemo videti koliko je Bukurešt spreman za to, ali ono što je najveći problem to je što zaista infrastruktura toliko je nedostajuća i toliko nema gde da se razvije da mi je teško da zamislim kako to može da ispadne na dobro. Opet sa druge strane, Balkan ima fantastične pozicije UEFA, s obzirom da je Slovenac čovek koji je na čelu UEFA, s obzirom na to da se vrlo dobro zna da je cela ex-Jugoslavija i dobar deo ovog dela Evrope lobirao za to, sasvim sigurno mogu da se pozovu na neke usluge koje treba vratiti, pa makar i u ovoj formi. Sve četiri zemlje imaju problema na fudbalskom terenu. Sve četiri zemlje su članice treće evropske lige u ovom trenutnom rasporedu Lige nacija. Zapravo je Srbija najuspešnija od njih jer je uspela da se kvalifikuje u viši rang. Sve ostale tri su ostale treće ligaše. Dakle, to su timovi koji u Evropi trenutno ne spadaju u top 24. I samim tim je pomalo i nelogično da takve reprezentacije dobiju da organizuju turnir. Sa drugog nivoa, naravno, pričamo o najsiromašnijim državama Evropske unije, Rumunija i Bugarska, o državi koja je na nivou Evropske unije sinonim za sve moguće probleme Grčke i o Srbiji kao ovakve koja ne može da obezbedi rampe na pružnim prelazima. I onda pomisliš kako možda i nije baš najpametnije ulagati u nešto tako. Ono što je bitno, međutim, kod ovakvih stvari, što je to fantastična prilika da se razvije infrastruktura, jedino je pitanje šta posle sa tom infrastrukturom. Ono što je meni ključni problem u suštini je to gde će da se grade ti stadioni koji treba da se grade. Jer Bukurešt, Beograd, Sofija, Atina, Solun, to je jedinih pet velikih gradova u regionu. Jedinih pet gradova gde ima smisla da se izgradi stadion od 30.000 ljudi. I šta, izgradi stadion za svetsko evropsko prvenstvo i ostane zauvek beli slon, jednoga pun Brazil toga, puna Atina toga, ali mi je jasno šta je ideja. Ideja je privući kineske investicije. Kinezi već dugo ulažu u stadionsku infrastrukturu, puna je Afrika stadiona koje su oni izgradili. Sada su počeli sa nekim bogatim zemljama Evrope da pregovaraju oko toga, tako da verovatno neko u ovim krajima želi malo da se ogrebe o tome.